Poštovani gledoci, dobar dan. Pratite vesti za četvrtak, 4. oktobar. Predsednik opštine Bela Palanka Goran Mitković priredio je danas prijem za decu, odnosno učenike osnovnih škola iz Bele Palanke i Crvene Reke, za mališane koji pohađaju preškolsku ustanovu Dragica Lalović i korisnike kluba za pružanje edukativnih sadržaja deci ometenoj u razvoju. U velikoj sali opštine Goran Mitković je najpre decu upoznao sa svojim saradnicima, a onda ih upoznao i sa radom lokalne samouprave. Obraćajući se deci, njihovim nastavnicima i vaspitačima, Mitković je istakao da je prioritet lokalne samouprave da obezbedi dobre uslove za njihovo odrastanje i obrazovanje. Vi ste budućnost ovog mesta i naša je obaveza da brinemo o vama, da vam stvorimo najbolje uslove za učenje i zato smo u prethodnom periodu mnogo toga uradili da vam to i obezbedimo. Osnovna škola Ljupče Španac potpuno je rekonstruisana. Renovirali smo i osnovnu školu Jovana Ranđelović u Crvenoj Reci, završili smo rekonstrukciju objekta Deča Radost preškolske ustanove Dragica Lalović, a uskoro završavamo obnovu objekta iz Vočić. Stvorili smo uslove da se besplatno bavite nekim od ponuđenih sportova u sportskom centru Banjica, izgradili sportske terene u svim delovima Bele Palanke, postavili smo deče mobilijare i izgradili bazen. Vaše je samo da učite i slušate svoje roditelje i nastavnike, rekao je Goran Mitković, predsednik opštine Bela Palanka. Naš zadatak je da bukvalno brinemo o svemu onome što se dešava u našoj opštini. Da brinemo pre svega o vama, jer deca su u stvari budućnost svih nas, budućnost razvoja jedne lokalne samouprave, razvoja jedne opštini, to nam je najveći zadatak i taj zadatak nam nije nimalo lak. I ovako kad vas vidim i kad se družim sa vama i moji saradnici, nekako nam je lakše jer stvarno imamo dosta problema i dosta posla da bi mogli da Belu Palanku, našu opštinu, dovedemo da bude onako kako svi mi želimo. Znači, brinemo i da Bela Palanka bude lepa, da bude čista, brinemo da imamo sportsku halu, da imamo sportske terene, brinemo da imamo bazene, brinemo da vi u školi imate i u predškolskoj ustanovi stvarno jedne dobre uslove. I to nije nimalo lak posao, ali eto, zbog pre svega vas, zbog vaših nastavnika i naravno zbog vaših roditelja, prioritetan naš zadatak kao rukovodstvo opštine da obezbedimo vama što bolje uslove za vaše odrastanje i za vaše školovanje. I u prethodnih nekoliko godina smo dosta uradili na tom planu. Pomenuo sam i izgradnju sportske hale, gde verujem da veliki broj vas trenira neki sport, da ovi mlađi još ne, ali će verovatno i oni kad krenu u osnovnu školu da počnu se bave nekim sportom. Napravili smo baze, napravili smo teniske terene, dečje igrališta skoro u svim delovima naše opštine i ono što je u stvari naš najveći poklon svima vama, to je da smo uspjeli ove godine da rekonstruišemo, prošle godine i ove godine rekonstruišemo kompletnu osnovnu školu Ljupče Španac u Beloj Palanci i videli ste sami, a i mi smo skoro obilazili osnovnu školu, da je stvarno faktički osnovna škola nov objekat, uređen od glave do pete, sređeni tereni, sređena ona sportska fizikulturna sala koja stvarno nije mogla da se koristi. Nešto slično smo uradili u osnovnoj školi u Crvenoj Reci, da smo rekonstruisali kompletnu školu. Ono što nas očekuje dole, nadamo se da ćemo do kraja ove godine i početkom naredne godine uspeti da sredimo i one sportske terene ispred osnovne škole u Crvenoj Reci, da onu staru kuću, odnosno objekat gde vam je sada biblioteka, pretvorimo udaljenje predškolske ustanove i to nam je zadatak naredne godine. Ono što posebno raduje sve nas je da smo posle 30 godina uspeli da rekonstruišemo objekte predškolske ustanove Dragica Lalović, znači objekat iz Vorčića i objekat Deća Radost. Iz Vorčića je gotov, useljen je, sva deca su trenutno dole, drugi objekat na Vrelu se... Deća Radost, da, je dole, drugi objekat iz Vorčića na Vrelu je skoro završen, očekujemo za par dana da krenemo svi zajedno, znači i nastavnici, i vaspitači, i mi ovde iz lokalne samouprave, da dodatno uselimo, da dodatno opremimo
taj objekat i predamo vama na korišćenje. To je za nas jedan, a verujem i za vas i za vaše nastavnike, učitelji i profesor, jedan veliki poklon koji smo mi opredelili vama u toku ove godine, da imate stvarno vrhunske uslove i da imate uslove za obrazovanje koje, kakve nemaju mnoge i veće opštine i gradovi u Srbiji. Mi ćemo nastaviti da pomažemo u opremanju tih objekata. E sad, druga strana, ono što mi tražimo od vas je naravno da budete dobri, da slušate svoje nastavnike, profesori, naravno svoje roditelji, da od vas tražimo samo jednu malu stvar, a to je da budete dobri đaci, da budu sve petice, da ovi preškolarci slušaju svoje vaspitače i budu što bolje pripremljeni da kada krenu prvi razred da i oni dobijaju petice. To je poklon koji vi treba da date nama i mislim da to nije teško. Deca su predsedniku opštine izrazila svoje želje i potrebe. Zahvalili su opštini na obnovi škole i vrtića, ali su izrazili želju za novim nameštajem, sportskim terenima u Crvenoj Reci, obnovi škole u Vrandolu. Najoriginalniji su bili najmlađi koji, s obzirom da ne znaju da pišu, uz pomoć crteža su pokazali ono što im nedostaje u predškolskoj ustanovi. Kocke, novi kompjuter i novi televizor. Kavo, na bistar potok i reku i kao od ziriči na cvetnu livadu le. Ono neko te voli, pokaži poštovanje, po ljubavi pažnju, njemu je drago. Decu je pozdravila i Tatjana Despotović, predsednica organizacionog odbora za sprovođenje programa aktivnosti tokom trajanja Dečje nedelje, koja je istakla da se ovaj odbor potrudio da bude organizovan veliki broj aktivnosti u kojima će učestvovati sva deca. Ona je dodala da je program aktivnosti Dečje nedelje podržala i lokalna samouprava, koja je izdvojila sredstva za realizaciju svih aktivnosti, ali i nagrada koje će biti dodeljene već sutra. I sve ovo uz pomoć, naravno, lokalne samouprave i uz pomoć svih vaših učitelja, sve ovo izgleda ovako lepo kao što jeste. Danas, eto, dok smo mi ovde u ovoj sali zajedno sa predsednikom i sa opštinskim rukovodstvom, imamo i međuškolsko takmičenje u malom fudbalu u našoj sportskom centru Banjica, gde je osnovna škola Jovana Ranđelović i osnovna škola Ljuče Španac. Igraju. Imamo mnoge druge aktivnosti, mislim, ja ne znam samo predsjednik da li želi da... Ne, onako otprilike. Da se deca znaju, učitelji su naravno i nastavnici upoznati sa planom aktivnosti koja su već bila do sada i one koje su ispred ovih dana, jer kažemo danas i sutra, ali važno da smo sve ono što smo zaplanirali do sada je sve onako kako treba. Nadam se i sigurno sam da će to i danas i sutra isto da se dvije što imamo. Još danas i sutra određene aktivnosti. U okviru Dečje nedelje danas je održana i radionica za roditelje i decu mešovitih grupa u predškolskoj ustanovi Dragica Lalović, kao i radionica za decu i roditelje u osnovnoj školi Jovana Ranđelović u Crvenoj Reci. Održano je i međuškolsko takmičenje u malom fudbalu između učenika osnovnih škola u Beloj Palanci i Crvenoj Reci. Sutra je posljednji dan obeležavanja Dečje nedelje kada će biti dodeljene nagrade najboljima. Dodela nagrada biće organizovana u velikoj sali ustanove kulture od 17 sati. Tada će biti održana i priredba pod nazivom Pokaži šta znaš. Likovna radionica održana je u sredu u sklopu Dečje nedelje u ustanovi kulture Remezijana za decu od 5. do 8. razreda. U radionici su učestvovali đaci iz Bele Palanke kao i đaci iz Crvene Reke. Ovu radionicu držali su umetnici, članovi likovne sekcije Bela Artis Bele Palanke. 50-ak dečaka i devojčica rado su učestvovala na radionici oblikovanja gline. Stanče Rakić, slikarka i član sekcije Bela Art, kaže da deca rado učestvuju u likovnim radionicama i na taj način pokazuju svoju kreativnost. Gospođa Rakić, evo danas organizujete radionicu za decu, to su stariji razredi od 5. do 8. razreda. Šta je sve ono što će deca danas moći da nauče, a nisu to recimo radila u školi, šta je to novo i kako su oni zainteresovani?
Deca su maksimalno zainteresirani. Evo, gledate, osjeća se jedna prijatna atmosfera, jedan detski džagor, što bi se reklo, nešto najljepše što može da bude. Znači, ovo je posvetena nedelja deci. Znači, dečja radost, i evo, deca baš imaju jednu veliku volju, veliko raspoloženje za da možem da učestvujem novu radionica sa glinom, pravenje figure, na primjer, šta oni u stvari vole da rade, njihova kreativnost. A u stvari u tome je poenta da kreativnost izraže svoju volju, svoju želju, na primjer, i da se druže, je prelepa atmosfera. Ovakve radionice nisu nešto česte u Beloj Palanci. Šta mislite, da li bi ih trebalo biti više? Pa jeste, ali ja mislim da Palanka je zastupena po tom kulturnom planu dosta. Baš ima dosta projekti za decu, imate i pozorište, imate balet, predstave imaju. Evo i sada, prošle nedelje je bila radionica slikanje sa grafit, evo sada radionica sa glinom, da prave šta hoćemo, figure da prave, životinje, šta hoće. Evo, Jemal je napravio baš lep čup i tako, kao najstari zanat je glina. Šta ćete vi da napravite? Ajde, evo sad ćemo da napravimo jednu pof. Malo ja da se igram. Vojislav Živković, Jimmy, likovni umjetnik, pokazuje deci kako se formira sama figura koja se pravi, a kasnije i oblike koje su za tu figuru bitni. Evo da vidimo kako su deca zainteresovana za ono što će danas raditi. Pa, s obzirom na ovaj broj koji je večeras ovde, ja mislim da ima interesovanja. A setimo se sami da smo kao deca volili sa blatom da se igramo, je tačno? A nikad nije suvišno da nešto iz tog blata se napravi, pa nekada ideja tako krene da čovek s tim se kasnije i profesionalno bavi. Evo vidimo, oni su zaista uživeli se u tu neku ulogu vajara. Šta je ono što najčešće prave? Šta ste im vi pokazali da radi? Evo ja sad pravim, hoću da im pokažem, ali samo da ga još malo izmodelujem, psa. Gde mora da se vidi anatomija, donekle anatomija, kako se dopunjava taj deo, znači kako se formira sama figura, a onda kasnije kako se svi oblici koji su bitni kod psa, znači on mora da stoji prvo kao osnovno, a onda sve ove ostale te muskulature, znamo pas kako izgleda u prednjem delu, kako izgleda u zadnjem delu, kako rep izgleda, da li je on podignut ili je spušten. Ako je podignut, onda je dobar pas, ako nije, znači tu je cela priča. A sledeće, jednu malu ću napraviti korekturu. E sad, kod toga što oni rade, šta treba dodati da bude to? Ja imam tu malo više iskustva, jer sam bio 4 godine član jedne vajarske sekcije koja je mnogo toga radila. I nisam predavač, ali sam konkretno zanatlija. Znači, hoću da im malo u tome pomognem. Radovi đaka koji su nastali na radionici izloženi su u holu Ustanove kulture zajedno sa radovima mališana koji su utorak učestvovali na likovnoj radionici crtanja ugljenom. Prva nedelja oktobra se obeležava kao nacionalna nedelja promocije dojenja koja ima za cilj da stvori i podigne društvenu svest o značaju i vrednosti dojenja, ali i da obezbedi podršku dojenju i time unapredi zaštitu zdravlja majke i deteta. Povodom obeležavanja nacionalne nedelje dojenja sutra će u 12 sati u gradskom parku kod crkve u Beloj Palanci biti održan bazar zdravlja koji će biti posvećen mladim majkama i trudnicama. Zdravstveni radnici razgovarat će sa njima o prednostima dojenja kako za mamu tako i za bebu. Ova nedelja je cela posvećena dojenju, nacionalna nedelja promocije dojenja, obeležava se u našoj zemlji i trebamo da znamo da je dojenje svakako najbitnija karika na samom početku života svakog deteta i nešto što je najzdravije i najbolja hrana za svaku bebu. Tako ćemo i mi obeležiti ovu nedelju dojenja jednim bazarom zdravlja koji će se održati u parku pored crkve.
gde ćemo okupiti majke sa decom, žene koje doje, trudnice, i tom prilikom promovisati taj najzdraviji način ishrane u stvari dece na samom početku života. Ovom prilikom bi pozvala sve naše sugrađanke koje su trudne ili koje imaju malo dete ili bebu koju doje da nam se pridruže u toj akciji. Takođe i majke koje imaju pozitivne iskustva sa dojenjem, uvek nam je dobrodošao neki savet njihov i njihova podrška. I sad mi recite, kakva je situacija, odnosno procenat majki koje doje u Beloj Palanci? U poslednje vreme svakako je sve veći broj žena koje doje svoju decu. Majke su svesne dobrobiti dojenja i za majku i za bebu. Dojenje svakako ima svoje prednosti i za samu bebu. To je najzdravija hrana i sadrži sve optimalne supstance koje su potrebne za razvoj deteta do 6. meseca života. Dobrobiti su i za celu porodicu, to je najjeftiniji način ishrane. Dobrobiti su i za samu majku, zato što majke koje doje imaju mnogo manju šansu da obole od karcinoma dojke, od karcinoma grlića materice, tako da mlade žene sve više prepoznaju sve te dobrobiti i sve veći procenat žena koje u stvari samo doje svoju decu do 6. meseca života. U našoj zemlji za datum obeležavanja nacionalne promocije dojenja je izabrana 40. nedelja u godini, zato što trudnoća traje prosečno 40 nedelja. Dojenje je najbolji način da se novorođene deci daju hranljive materije koje su potrebne. Ovo je ujedno i prilika da se ukaže na prednost isključivog dojenja u prvih nekoliko meseci života odojčeta, kao i na značaj nastavka dojenja uz dopunsku ishranu tokom narednog perioda života. Ove godine nacionalna nedelja promocije dojenja obeležava se pod sloganom Dojenje temelj života, čime se ukazuje na značaj promocije dojenja i edukacije majki da doje svoje bebe u ključnom prvom satu života. Srpska pravoslavna crkva i Venice juče su obeležili praznik posvećen Svetom Evstatiju. Sveti Evstatije od pamti veka se praznuje kao zaštitnik lova i lovaca u Srbiji. Lovačko udruženje Jastreb iz Bele Palanke praznuje Svetog Evstatija kao svoju slavu, te juče u lovačkom domu u prisustvu sveštenika Lazara Radulovića i velikog broja lovaca presečen slavski kolač. Slava, današnji praznik, veliki svetitelj koga proslavljamo 1800 godina već, jer je živo u drugom veku, stradao je mučenički i dao dobar primer svima nama, jer je i on sam lovio, bio lovac, kao što ste to danas vi, i onako kako je on to časno činio, tako trebamo da i mi danas činimo sve to u ljubav i sabranje, zajednicu, kao što smo se danas okupili u ime Božje. Neka bi Gospod Bog dao da i mi jednoga dana budemo u toj blagoslovenoj zajednici Oca, Sina i Svetoga Duha i da Svetoga Evstatija proslavljamo mnogo godina. On je stradao mučenički, stradao za veru Hristovu, jer nije hteo da se pokloni i da prinese žrtve mnogobožačke, već je ostao veran onako kako je časnim i neporočnim životom i živeo Gospodu, i tako je i stradao, ali nije izgubio ono što svako od nas treba da nosi, da budemo ljudi i da opstanemo kao ljudi i da ostanemo ljudi sada, uvek i u sve vekove vekova. Amin. Živi, zdravi i Bogom blagosloveni, neka ste od Gospoda, i da se viđamo i srećemo okupljujući se sve to u ime Božje. Amin. Srećna slava. Hvala. Za kraj ovih vesti, vremenska prognoza: sutra jutro sveže, ponegde sa maglom, tokom dana biće sunčano i toplije, duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura kreteće se u intervalu od 3 do 8 stepeni, najviša dnevna 23 stepena. Pratili ste vesti, hvala na pažnji, prijatan vam ostatak dana.